Evet, polako hadi. Gidelim o da bilcim babacım. Tamam şimdi yastır mı? Nadam se da neće niko. Da se ljuti. A ovo je ograđeno. Ovo nije ograđeno. Zašto li sve vam služi? Baš vedno. Hladno. Evo ga vedro, zato je hladno. Ja sam mislio da znam sve terene za sve sportove, ali ovo da me ubijete ne znam šta će da bude. Skočan? Ne znam. Ovo staklo. Staklo moje. I to debelo. I s one strane staklo. Čućemo šta će biti. Evo, priznam da ne znam. Ovde deca mogu se sanka, jer nema više snega. Ne znam da li postoji neko mesto gde mogu da prođem. Bazen je pun. Niko se ne kupa. Pitaju me ljudi. Pa onda bre, zašto je bazen pun? Zašto ga ne prazni? Pitaću Baneta Kostića, on je nadzor. Sumnjam da može da se uđe. Pretpostavljam da se izaledio jedan deo. Evo, ljudi uvek nađu pravac. I uvek nađu pravac. Izvinite, moram ja. Pitao sam ove ljude, prolaznike, zašto je bazen pun? Oni mi nešto kažu zbog pločica po hladnoći da ne ispuce. Možda će ovde da stave onaj tartan. Ima vremena. Samo
Nikad nisam prošao ovde. Ajde ovde ću. Ovo će biti interesantno za dečicu. Da vidimo ovo kako izgleda. To će biti sigurno restoran. Ovo je neki materijal. Još samo da vidim kako ću da se izbavim odavde da izađu. Lepo. Lepo, lepo. Uvek me asocira na onu pesmu Petra Preradovića. Bože mili, kud sam zašao? Noć me stigla u tuđine. Ali nije ovo tuđine, ovo je naše. Evo ga bazam. Nije se voda zaledila. Čuvara nema, možda ima.